Zdravo, dragi moji. Danas se udobno smestite jer je počelo još jedno hajpovanje. Ona je mlada, perspektivna i veoma zanimljiva, a njeni video snimci obaraju rekorde na društvenim mrežama. Mnogi je vole zato što je neposredna i duhovita. Sa nama danas u studiju tiktokerka Elena Stojčevski. Zdravo, Elena. Zdravo, hvala ti puno za ovu najavu. Stvarno si me lepo iznenadila. To drago mi je. Odlična sam, atmosfera je ovdje super. Ja inače stvarno imam tremu pred svaki intervju, pred svaki javni nastup, ali stvarno mi je prijatna atmosfera, tako da sve super. Kaži mi, kako uspješ da uskladiš svoje privatne obaveze sa fakultetom s obzirom na to da si ti na TikToku 24/7 i svašta novo nešto vidimo od tebe? Pa ne uspevam. Šalim se. Pa mislim, sad sam krenula na fakultet, tako da i tu imam neke fakultetske obaveze stvarno koje su neizbežne. A i trudim se da postignem da snimam u kontinuitetu kao i ranije. Nekad sam izbacivala 3 videa, sada nekad izbacim video 5 dana, ali stvarno trudim se i da uskladim društveni život i privatne obaveze i sve, tako da imam svoj planer, u svojim beleškama pišem sve obaveze, tako da to je jedini način da uspem da se uskladim sa svim. Kao što smo rekli, studiraš, imaš fokus na fakultet, koliko te profesori, da li te profesori gledaju drugačije i kolege sa fakulteta, jer zaista si ekstremno popularna na TikToku? Pa da, mislim, meni to i dalje ne ide nekako u glavu da mene baš toliko stvarno poznaju ljudi. Na neki način, mislim, osjetim da me prepoznaju i kad sam došla tu 1. oktobra, bilo mi je jasno da me znaju. I onda prosto mi je nekad neprijatno na neki način da se javljam, da se ističem tamo, jer znam da kad ja podignem ruku, svi posebno gledaju u mene i slušaju šta ću da kažem, pa na neki način se i plašim jer imam iz nekog razloga anksioznost. Ali znam da me prepoznaju i to se tačno vidi. Profesor isto, mislim, ne znam, desilo se na ispitu da me profesorka pitala da li dajem potpise. Ja sam mislila da se šali. Međutim, stvarno ima ćerku i trebala sam da se potpišem za ćerku. Tako da, mislim, prijatno sam se iznenadila tu. Kada si prvi put osjetila da si popularna i da te prepoznaju? Pa, dešavalo se 2020. kad sam krenula da me prepoznaju, ali nije to bilo sad da se slikaju sa mnom. Najviše sam to osjetila kad sam imala meet-up i tad stvarno nisam mogla da verujem koliko dece je došlo i koliko zapravo dece mene podržava i voli. I stajala sam, bukvalno 4 sata smo se slikali sa decom, deca su plakala. Ja kad sam videla da deca padaju u nesvest, da plaču, ja u tom trenutku ne znam šta da radi. Kako si se osjećala? Pa, bilo mi je čudno zato što znam da sam ja isto kao jednom tako bila devojčica koja je pratila druge youtuberke i kojima je to bilo nedostižno. Tako da, stvarno mi je bilo jako drago i baš sam bila ponosna na sebe. Jel vodiš, kada postavljaš sadržaje na TikToku, jel vodiš računa svakom svom koraku? Da li planiraš svoje postove ili je to negdje spontano? S obzirom na to da si zaista veliki uzor mladima. Pa jeste, ja sam u jednu ruku jako impulsivna i nekad umem da ne obratim pažnju šta okačim i lupim neku glupost i samo kao ajde okačim, zato što stvarno trudim se da budem spontana jer to je nešto što su ljudi prepoznali kod mene, što im se izgleda svidelo i zato me voli i prate. Ali jasno mi je u drugu ruku da i svesna sam da moram da pazim da neki sadržaj koji je prosto neprimeren ne smem da kačim. Jer znam da me prati toliko mladih kojima sam uzor i prosto osjećam neku odgovornost. Koji sadržaj nikada ne bi podržala i ne voliš da gledaš na društvenim mrežama? Sadržaj? Pa iskreno, nema sad nešto da ja... Ne postoji nikakav sadržaj koji ja sad nešto mrzim, ali uglavnom je to širenje mržnje, hejt komentari, hejt videi, prozivanje ljudi na osnovu fizičkog izgleda, na to se stvarno ježim i prosto to mi je nešto najjadnije što ljudi propagiraju na društvenim mrežama. Sve ostalo samo preskočim, ali na to stvarno dođe mi nekad i da odreagujem jer to je stvarno meni. A kako utiču na tebe hejt komentari? Kako se nosiš sa time? Kako gledaš na cyberbullying? Pa u početku stvarno nisam čitala komentare. Znači, prošle godine, eto da me pitate, uopšte nisam čitala komentare, ni pozitivne, ni negativne. Uđem, eto, samo vidim ono prvih par pozitivnih, lajkujem i to je to. Sad, da kažem, nekad i kao zateknem se da čitam komentare,
ali ima, naravno, ima negativnih komentara, ali eto, mislim, glupo je da kažem da me ne dotiče. Dotiče me u smislu da se iznerviram, jer sam stvarno impulsivna i kad neko ne razume poruku videa ili kad neko protumači pogrešno ono što sam ja rekla, poveže sa nečim lijevim, desetim, ja se iznerviram i onda mi dođe tako da odgovorim, ja im odgovorim, nešto sprdnja neka ili hoduvam ili tako nešto. Jer stvarno sam impulsivna, ali u smislu kad mi neko napiše ružna si, glupa si, to me stvarno ne dotiče ni malo, jer to su uglavnom deca ili nesrećni. Apsolutno, krije se iza tastature. Kaži mi, jel si nekad bila toliko pod stresom da ti je toliko bilo teško da nisi htjela da izađeš iz kuće, da si plakala možda danima zbog nekog komentara, da te zaista... Zbog komentara? Pošto kažeš od ove godine si počela, čitaš na početku nisi. Da, nije se desilo. Stvarno se nije desilo. Još sam... A videa? Ne. Pre me pogađalo je, stvarno sam bila nesigurna što se tiče svoje kilaže i vidno sam bila nezadovoljna. I onda je umelo da me pogodi, ali... Opet, sad stvarno kažem ne. Nije se desilo da ne izađem iz kuće ili da plačem zbog komentara, stvarno tako nešto mene ne može da natera. Kaži mi, kako reaguješ na hejt videe koji su upućeni tebi? Jo, pa ja to ni ne vidim. To je uglavnom na TikToku i ljudi te taguju, ali meni to iz nekog razloga ne izađe, niti mi iskače kao na For You page, ja to stvarno ne vidim. Jedino kad mi pošalju drugarice, ali to uglavnom prave dečica neke videe i onda meni bude smiješno, ali stvarno ne reagujem. Generalno, rekla bih, influenceri i tiktokeri imaju veliku društvenu odgovornost. Ti se trudiš na sve načine da budeš odgovorna, ali tako? To možemo primetiti na TikToku. Pa jeste, kao što sam rekla, stvarno pazim šta kažem donekle. Da, da nije nešto neprimereno. A isto tako trudim se da budem što spontanija i da se devojčice i ljudi što više poistovete sa mnom. Tako da, jeste, odgovornost je stvarno velika. Da li postoje ljudi koji su na početku karijere bili protiv tebe, osporavali te, a sada te zovu na telefon, recimo da popijete kafu? Pa to se stvarno nije dešavalo. Naprimjer, ljudi iz osnovne škole, ja sam tako u osnovnoj školi stalno snimala, bukvalno od 5. razreda je snimala i kačala na svoj privatni Instagram profil. I oni su govorili mi, Jelena ti moraš da snimaš, Ana ti moraš da snimaš. Mislim, za njima je to bilo smiješno, smijeli su se. Ali su tako u srednjoj školi. U srednjoj školi, eto u drugoj godini, svi su mi rekli da moram da počnem, da sam ja rođena za to, da ja moram da pričam itd. Izvini, ali ti si skoro počela snimaš, 2020. za vreme karantina. Da, to je bilo tada, druga godina, ja sam tada bila druga godina srednje škole. I tad se desio karantin, neposredno pre karantina sam ja bila kao nema šanse da se blamiram na internetu, nema šanse, meni je to sramota. Ja to krenula sam spontano, snimala sam neke soundove, neke skečeve, nisam pričala. Jel se sećaš tog prvog videa? Što najgore, sećam se, dosta njih je stavljeno na privatno, private, ali imam ih i dalje, pa mi bude smešno. Imala sam ljubičastu kosu u karantinu kad sam odlepila i ofarbala sam se u ljubičasto i onda sam tako snimala po ceo dan. Evo sad kad si rekla, ali imaš te promjene raspoloženja da se prefarbaš iz plave, ljubičasto iz brown? Sad ne, sad nema. Ja mislim da to ne postoje par. A tada? Zbog čega? Nije, to je bila ona privremena farba neka i tad su se svi farbali roze, ljubičasto ovo ono. I ja rekao, ajde, ljubičasto ispraće se. Ja sam stavila 10 tih farba i to se nikako nije ispralo. Ispralo se posle 2 mjeseca bukvalno. I onda sam se jedva vratila u plavu. Kada smo kod izgleda, šta bi promijenila na sebi? Pa stvarno sam zadovoljna trenutno sobom, mogli bi da skinem do leta još par kilograma. Smršala si zaista dosta. To mi je trenutni cilj i jedina stvar koju bih uradila je usta. Ali to minimalno bih uradila usta, ali to ne razmišljam o tome trenutno, pošto želim i dalje da živim sa svojim roditeljima. Mama je baš protivnik toga. Kao, rodila sam te lepu, šta ćeš da se unakaziš i tako to. Ali eto to za par godina. Koje od estetskih intervencija po tebi su bez veze, da ne bi nikada uradila, recimo, na licu? Na licu? Da. Pa ne znam šta rade ljudi. Na primjer, cat eye. To mi je lepo, na primjer, ali vidjela sam da ljudi rade bradu, da stavljaju hijaluronu bradu ili, ok, vilica, to mi je kao isto, ok, zategneš se, ne znam, ali nekog mi je bradu, to mi je nekako nepotrebno. To ne bi nikada. Ne bi nikada. Dobro, kaži mi što se tiče teretane, evo sad si rekla da si smršala dosta, jel treniraš? Pa slabo treniram, više ishrana, trenutno sam nisam Jane Petrović, malo sam tu kršila pa sam stala u mesto. Teško ti da budeš odgovorna? U početku je bilo lagano i onda mi se kao prijelo pa sam krenula malo da jedem, ali sad se vraćam i krenula sam i u teretanu, tako da eto, trudim se da balansiram. Koji trenutak je bio prelomni pa si odlučila da smršaš? Pa bilo je više puta da sam se ja vraćala na dijetu, ali
ne znam, prosto stanem ispred ogledala i kažem sebi dosta, stvarno je dosta, pretarala si, ovo ide leto i moraš, zacrtam i to je to. A imaš dane kada sediš i samo jedeš krkom, prosto, da, se dešava da, to? Da, dešava se, kako ne. Jel kada si tužna, koji su to trenuci? Naprimjer, kad sam pod stresom, to sam sad shvatila, ovaj, kad sam imala ispit, ja ništa nisam jela. Znači, prije sam jela, kad sam pod stresom, jedem kao manijak, ovaj, sad kad sam pod stresom, ništa nisam jela, tri dana, ovaj, ali uglavnom jedem iz dosade. Mm-hmm. Znači, mislim, ja generalno mnogo volim slatkiše i to mi je ono, najveći problem, ali da, ovaj, kad mi je dosadno, ja iz dosade jedem, što je veliki problem, ali... Koliko ti se negdje život promijenio od kada si postala zapravo poznata? Koje su stvari koje si radila ranije, a sada radiš drugačije, recimo? Pa promijenio se svakako i ja sam se promijenila, promijenio se i stil života. Ovaj, nekako sad imam osjećaj, pošto snimam 3 godine, kao da to radim ceo život. Ovaj, ne sjećam se nekako života pre toga, ali svakako da ima više obaveza i da moram sve to da uskladim. Ove, ali naravno i dalje imam vremena za svoje prijatelje, uglavnom je to on, u večernjim časima kad završim sve obaveze, izađemo napolje, na kafu i tako, tako da stižem sve. Gdje najčešće izlaziš? Šta voliš da radiš u slobodno vrijeme? Pa ja volim i da izlazim, volim i da idem po kafićima, ove, kad mi se izlazi, izlazi mi se uglavnom kad je lepo vrijeme, ja bi to ono, cijelo leto izlazi, ove, ali uglavnom to po kafićima sa drugaricama. Vidi, sada moram da pređem na jednu nezabilaznu temu, a to je ljubav. Da. Šta se dešava na tvom ljubavnom planu? Zaista blistaš, prelepa si. Hvala. Si zaljubljena? Pa trenutno nisam zaljubljena. Mm-hmm. Mislim, uvijek se tu dešava nešto. Mislim, neko dopisivanje. Mm-hmm. Ono. Ali ja o tim stvarima uglavnom, mislim, trudim se da ne pričam toliko javno. Ovaj, ne bih baš da ponavljam istu grešku 2 puta i stvarno ne bih eksponirala ništa javno. Naravno, kad se desi da idem da izađem sa nekim dečkom ili nešto, ja snimim na TikToku Get Ready With Me ili tako nešto, pa eto, obavestim ljude, ali u kratkim crtama ništa sad detaljno. Dobro, kaži mi, jel misliš da je tvoja veza bila greška? Pa ne mislim kao da je veza kao veza bila greška, jer stvarno sam dosta toga naučila iz toga i postala 200 puta pametnije i mnogo sam sazrela i uvidjela sve svoje greške, ali ovaj, mislim, ne bih ništa mijenjala jer stvarno sam sazrela. Jel se negdje pokajala što si javno objavljivala svoju vezu i sada u narodnoj vezi nećeš? Pa nije da se kajem, ovaj, jer to je prosto jedan deo mog života koji je obeležio tu moju TikTok karijeru i uopšte snimanje na TikToku. Ali eto, prosto kad se desi da se ponovo, ovaj, da uđem u neku ozbiljniju takvu vezu, ovaj, ne bih baš voljela javno da eksponiram to. Mislim, osim ako se ludo ne zaljubim ili mi se desi nešto pa odlučim da okačim. Kaži mi, koliko ti je bilo teško posle raskida s obzirom na to da ste ti i Arsa svakodnevno bili zajedno, u tvom stanu, u njegovom snimali TikTokove, skoro svaki TikTok je bio zajednički. Koliko je bilo teško posle toga privići se da njega nema, da pa... drugačiji kontent, je li tako? Pa jeste drugačiji kontent, ali smatram da što se tiče kontenta sam napredovala i da sad ovo što snimam ljudi mnogo više vole da gledaju. Ne znam, ta veza, mislim, za mene se stvarno završila i pre nego što je došla do raskida, tako da nije mi stvarno teško pao taj raskid. Prebolela si u toku veze? Da, i mislim da generalno devojke kao više prebole, pripreme se nekako mentalno na taj trenutak i samo sa seku i to je to. Kaži mi, jel bi ne možda otkrila zbog čega ste raskinuli? Ja moram sad da budem direktna, ali... Pa ne postoji neki konkretan razlog, prosto razišli smo se, nije više funkcionisalo i to je to, mislim. Ljudi posle 20 godina braka se razvedu, pa eto, mislim, i vezi od godinu dana dođe kraj. Tako da, ništa konkretno. A kako komentarišeš to što on sada na TikToku sa svojom novom devojkom radi isto ono što je sa tobom radio? Ne komentarišem, stvarno. Dobro. Ne bih ulazila u te stvari, meni tu nije mesto, niti želim da se mešam ovaj, u tuđa posla i to je to. U jednom intervju sam čak videla dok ste bili zajedno da si bila baš ljubomorna. Je li to tačno? Ja generalno jesam ljubomorna, ovaj, ali pre sam to ispoljavala. Stvarno sam pre to ispoljavala i nisam imala problem da to kao pokažem. Međutim, shvatila sam vremenom da to baš ne treba muškarcima pokazivati jer onda se oni umisle, pomisle da su najbitniji na svetu i stvarno nepotrebna ljubomorna, oličenje nesigurnosti, tako da stvarno ne treba biti toliko ljubomoran. Ako neko hoće da te prevari, prevari će te, tako da... Čak i on izjavio da si ti bila mnogo ljubomorna na njegove bivše devojke. Ja sam uvijek bila ljubomorna na svakoga. A zbog čega? I nakon kada imaš sve, imaš lepotu i znanje, zbog čega? Ne znam. Izgleda kada je bila jača od mene, ali sad stvarno, ovaj, em što suzbijam, to em što mi je, nisam na tom nivou stvarno ljubomorna. Naučila si nešto i ne želiš više da ponavljaš istu grešku. Što misliš, je li ona možda ljubomorna na tebe s obzirom na to da... Isto, stvarno ne želim da ulazim u to, niti postoji jedan razlog da neko bude ljubomoran na mene, tako da stvarno, niti bi voljela da neko bude ljubomoran na mene.
kažem, jel ti se ugaraju momci, jel ti pišu na Instagramu, kako se, ili na primjer u kafiću, jel ti prilaze? Pa dešava se, ali uglavnom ja ne volim, stvarno, mislim, jesam komunikativna i volim da upoznam ljude, ali nekako imam taj svoj mali krug ljudi. Kolege, da li mi pišu? Pa, dešavalo se, oni kao da su čekali. Kako ti odreaguješ? Pa zavisi, zavisi ko je u pitanju. Bilo je par simpatija, mislim, što se tiče s moje strane. Dobro. Ali ništa, ništa što se tiče toga. Stvarno ništa konkretno. Kaži mi, da li ti je važno u životu da muškarac bude bolji, superiorniji, da kažem, od tebe? Pa, iskreno ne. Meni ono što je važno, važno mi je da da me poštuje, da je duhovit, da smo kliknuli. Prosto ako osetim sa nekim taj vibe i to je to, nebitno je da li je superiorniji, uspešniji ili tako dalje, da li on zarađuje više, manje, stvarno mi je to nebitno. I ne. Jedino ako kliknem, s nekim kliknula sam i to. Eto, sada kada pričam o muškarcu, o novcu, kaži mi, koliko ti mesečno zarađuješ na TikTok, od TikToka? Pa dobro, ne bih ulazila u financije sad tačno koliko zarađujem, ali stvarno lepo i solidno zarađujem, s obzirom na to da uopšte nisam očekivala da od hobija možda da nastane posao. Možeš okvirno da nam kažeš? 1000 do 3, od 3 do 5. Pa ne bih ulazila, ali stvarno lepo, lepo se zarađuje. A zarađuješ više od srpske prosječne plate, sigurno? Da. Koliko? 3 puta više? 4 puta više? Ne, ništa. Koja je najskuplja stvar u tom ormaru? Koju si sama sebi priuštila? Sama sebi? Da. Pa uglavnom, mislim, ne volim na garderobu da dajem jer nešto izađe iz mode, nešto preraste, ne znam, ili prestane da mi se sviđa. Uglavnom su to patike ili torbe. Stvarno, na patike ili torbe bih dala. Na to najviše trošiš novac. Na to bih stvarno dala malo veću sumu. A ne voliš, na primjer, u izlasku da potrošiš nešto mnogo novca? Ma ne. Kaži mi, da li ti je nekada u životu desila se neka, moram sada da se vratim na malo neke te teže teme, da li ti se nekada u životu desila neka teška situacija da si ti bila anksiozna, da si teško prebrodila, pored Arse, u tom periodu? Pa nisam bila nešto... Da, da li veruješ u te nove bolesti kao što su anksioznost, depresija? Pa svakako da verujem, ovo i meni se nije desilo da upadnemo u neku depresiju ili tako nešto, hvala Bogu. Anksiozna jesam bila više puta, pogotovo kada se nalazim u novim okruženjima. Stvarno dešava se, ali nekako uspem to da prebrodim. Radila sam vežbe disanja. Vežbe disanja, da. Desilo mi se, imala sam kolokvijum na fakultetu, pa sam dobila napad panike, pa sam krenula se tresem. Ne znam od čega to potiče, zaista, ali ja tu uspela sam da se smirim i nakon toga stvarno se nije ponavljala takva situacija, tako da u tim stresima... Mnogo influencera ima problem sa time, primetila sam, i često govore jasno i glasno. Jasno, jeste, i smatram da to mi treba da se priča, da je to normalno i da se to dešava i da to nije nešto tabu i da to nije nešto o čemu treba da se... Da svakako treba da se obrati mlade osobe stručnom licu i da će na taj način rešiti. Naravno. Kako vidiš svoju budućnost u narednih 5 do 10 godina svoju karijeru? Gde sebe vidiš? Gde sebe vidim? Da, i u kom smeru bi voljela da tvoja karijera ide? Pa, voljela bi da nastavim da se bavim ovim svakako, ali to mi nije, mislim, za sad mi jeste primaran izbor novca i financija. Ali voljela bi da proširim taj neki svoj, da napravim neki svoj biznis, da nešto. Šta bi to bilo? Vidim sebe tako. Pa ne znam, iskreno i dalje nisam počela baš da razmišljam u tom pravcu. Čekam da završim fakultet, pa onda... Možda nešto vezano za beauty industriju? Da, mislim da je nešto... Šta, otprilike? Pa ne znam, ne znam. Zamišljam tako neki svoj studio, lepote ili tako nešto. Vidim sebe u tome. Kaži mi, koliko moramo da budemo društveno odgovorni, pogotovo influenceri, tiktokeri, youtuberi? Pa, zaista smatram da treba biti, da mi treba, da je to naša odgovornost, da budemo društveno odgovorni. Jer, kao što sam rekla, prate nas deca, prate nas mlađi i zaista moramo da pazimo koji sadržaj plasiramo i da to nije nešto neprimereno, jer ipak smo mi mlađima uzor, kao što su meni neki drugi youtuberi i stariji bili uzori i zaista gledala sam se na njih i na neki način sa 12 godina dok sam ih gledala onako... I ti si izvinjena što prekidam, ali često bez šminke u trenerci, potpuno prirodni, propagiraš šta izgleda, što je jako bitno. Jeste, zato što prije kad sam krenula da snimam za TikTok, stvarno sam se trudila svaki put da se našminkam i svaki put da budem lepa i sve da bude super, ali eto, vremenom sam se oslobodila jer na neki način imam osjećaj kao da su moji prijatelji, kao moja familija, mala familija na TikToku.
TikToku i kao oni mene poznaju, videli su me bez šminke, videli su me u svakakvom izdanju. Kaži mi, ko ti je prijatelj sa TikToka? Koga si upoznala? Stvarno sam upoznala dosta ljudi, pogotovo u početku, ali ispostavila se da to nisu baš ove iskreni ljudi, iskrena prijateljstva. Ima ljubomora tu? Ima, kako nema, iskoristi, svega ima tu, ali to jedina osoba stvarno mi je Milovan, sa kojim sam ostala u dobrim odnosima, stvarno ne postoji ni jedna osoba s kojim se više čujem ili sam, mislim, okej, dobra sam sa svima, ali stvarno to je jedina osoba sa kojim se družim. Lepo. Kaže mi, Jelena, polako privodimo kraju, šta bi poručila svojim pratiocima? Ne znam šta bi im poručila. Hvala što me pratite. I šta bi poručila? Da rade ono što ih čini srećnim i da prate svoje snove, jer ja sam kao mala maštala jednog dana da mene prati veliki broj ljudi i eto, uspela sam trudom i radom, tako da to bi im poručila. Hvala ti, Jelena, što si došla danas kod nas i kaže mi, kako ti je bilo? Pa bilo mi je prijatno, lepo smo se ispričale, uopšte nije bila tenzija, nikakva stvarno prijatna atmosfera, tako da hvala tebi. Hvala tebi još jednom. Dragi gledaoci, ovo je bilo još jedno hajpovanje. Nadam se da ste uživali koliko je nas dve ovdje u studiju. Vi nas do sljedećeg petka zapratite našim društvenim mrežama i YouTube kanalu, ali čitajte portal hajptv.rs kako biste bili u toku sa svim aktuelnostima. Ostanite s program Hype Televizije. Doviđenja.